Medijska slika u Šapcu je vrlo problematična za pripadnike i članove Srpske napredne stranke. Mi kao pobednici na prethodnim izborima 2016. odnosno stranka koja je imala ubedljivo najveći broj glasova u gradu Šapcu, apsolutno nismo zastupljeni u nekim elektronskim i pisanim medijima u gradu Šapcu. Da li Nebojša Zelenović misli na te uslove kada govori o medijskim uslovima i medijskim neslobodama, da oni treba da se poprave pre svega u gradu Šapcu, možda i još nekim gradovima? To što mi nismo kao Srpska napredna stranka uvek zadovoljni koliko smo zastupljeni, ne znači da ne postoji sloboda. Mi bi voleli da nas ima više, da naše izjave, naše predloge prenose u celosti, ali nismo nezadovoljni. Mi moramo da shvatimo da postoje i drugi događaji, da postoji prosto kredibilitet tog ko izveštava, i mi cenimo da svako ima pravo, svaki novinar ima pravo da onako kako on to shvata, vidi i trenutno sagledava, prenese našim gledaocima i slušalcima. Ako želimo dobre uslove, mi ćemo svakako izaći na izbore. Jer ako želite da se oglasite i da naši sugrađani čuju ono što želite da im kažete, vi uvek možete da nađete rešenje. Srpska napredna stranka se ne stidi zakupljenih termina na televizijama.